Dobar dan majstori moji, dobrodošli u zonu alata, ja sam Gagi. Evo danas ćemo uradimo recenziju jednog Villagerovog udarnog odvijača. Radi se o modelu VPL 8420, naime u pitanju je udarni odvijač, odnosno zavrtač kako ko zove, koji ima standardni prihvat šestougaoni 6,35 mm, odnosno četvrt sola. Raspolaže brushless motorom, 180 Nm je maksimalna sila koju može razviti. Recenziju ćemo raditi uz upotrebu Fuse baterija od 4 Ah. Ovo je redizajnirana baterija, malo ćemo je pogledati također u ovom testu. Nadam se da će vam se dopasti test, uživajte. Naime, često se ukazuje potreba za korišćenjem udarnih odvijača. Generalno, ono što ja stalno ljudima pričam, bušilica je za bušenje, udarni odvijač je za šrafljenje. Mnogo bolja varijanta nego to raditi sa aku bušilicom. Ovo je model iz jedne hobi kategorije kao što jesu Villager alati. Napravili su ga tako da izgleda jako lepo, atraktivno ovako što se tiče samog izgleda. Opremili su ga brushless motorom, dovoljna je snaga 180 Nm za primjenu neku uobičajenu. Šta je, smatram ja uobičajenom primjenom za ovu vrstu odvijača? Ne smatram odvrtanje točkova na kolima, nego poslove šrafljenja nekih konstrukcija, sklapanje nameštaja, takve stvari, znači gdje se koriste šrafovi do, ajde kažemo, 8 mm debljine. Za to su ovakvi odvijači jako dobar izbor, pa ćemo sada pogledati kako će se on pokazati na testu. Kad gledamo mašinu ovako, napred je smešten šestougaoni prihvat, znači standardni. Umetanje bitova se vrši tako što se povuče ova ovdje obloga, umetne se bit i on ga zaključa. I to je to. Ja koliko vidim, ovo je sasvim lepo rešeno. Nemojte da vas čudi, na ovim mašinama uvek postoji malkice lufta, bez obzira koja je u pitanju. Tako da sa te strane nemojte da mislite da je neka fabrička greška ili nešto, ne, one sve imaju malo lufta ovdje. Zato što ne koriste se, opet kao što sam rekao, za bušenje, nego za šrafljenje. Odmah iza prihvata smeštene su 3 LED diode koje se aktiviraju vrlo jednostavno pritiskom na taster za uključivanje i one svetle još narednih nekih 15 sekundi. Tu je smeštena i ova gumena obloga koja će sprečiti da oštetite neke materijale ukoliko radite u skučenim prostorima pa dodirnete da ne bude metal, da ne izgrebe, nego je tu stavljena ova zaštitna guma i koliko vidim sasvim je lepo ovdje uklopljena. Nakon toga ovdje imamo deo sa prenosom. Ovaj ovdje deo je izrađen od metala, odnosno od aluminijuma. Delo je onako čvrsto i robusno, sa te strane zaista sve u redu. Dalje na telu možemo vidjeti ovdje dve odbojne gume. Ukoliko alat spuštate sa strane, znači ili ako vam ispadne, da ne ošteti kućište. Opet lep detalj. Dalje su nam smešteni ventilacioni otvori za ovaj ovdje brushless motor koji je tu spakovan. Sa zadnje strane mašine generalno nemamo ništa izuzev Villager Fuse 18 V i sa ove strane opet ventilacioni otvori i imamo ovdje osnovne specifikacije. Ono što imamo od specifikacija je da je broj obrtaja od 0 do 2800 obrtaja u minuti i broj udaraca je od 0 do 3800 udaraca u minuti. Koristi standardne 18V Villager Fuse baterije. I ovaj alat, kao i svi Villager alati, su napravljeni u pogonu u Kini. Što se tiče same ergonomije alata, drška možete vidjeti da je gumirana, tako da neće biti isklizavanja iz ruku i mogu vam reći da je dizajn drške dobro odrađen. Jako lepo leži u ruci. Osjetim blagi samo pritisak ovdje u zadnjem delu, ali to apsolutno ne smeta. Tako da sa te strane je ok. Selektor za promjenu smera je ok odrađen. Koliko ja vidim, skroz lepo klikće i definisani su položaji, znači tu ne vidim nikakav problem. Što se tiče samog prekidača, on je izrađen od plastike, na dobrom je mestu i da vidimo samo osjetljivost prekidača. To je to. Generalno prekidač nije loš, dovoljno je prihvatljiva osjetljivost, znači može da se krene lagano u zavrtanje, a
može isto tako i pun gas. Što se tiče zvuka rada same mašine, malo mi se čini da prenos, možda zato što je nova mašina, da kao da je malo suv, ali dobro. Evo vidite ovaj zvuk. Mada to zna da se desi, jednostavno u fabrici se stavi unutra određena količina masti i potrebno je neko vreme da se ta mast, ajde kažemo, razlegne unutra. Kada se bude zagrejala mašina, ona će razbacati mast svuda i verujem da neće biti problema u radu. Ono sa čim se sada srećem prvi put, to je redizajnirana ova Villager Fuse baterija. Drugačije je odrađena malo konstrukcijski nego stare baterije. Ovi ovde delovi na bateriji su onako izrađeni od plastike i ova slova su urezana i ispupčena. Sa te strane estetski jako dobro izgleda. Ono što je dobro što postoji guma ovde na obodima koja će zaštititi bateriju ukoliko baterija ispadne i od spuštanja alata, znači prilikom rada mnogo znači da ima ove gumene obloge. I to je dobro što su odradili. Ostalo vidim da je manje više slično. Kvalitet plastike je ok. Ne osetim nikakvo ugibanje, deluje mi ovako zaista skroz korektno baterija i ono što mi se dopada, promenili su ovde ovaj taster za proveru koliko je baterija napunjena, on je odrađen konkretnije, znači taster je baš nije membrana neka, nego je taster koji se jako lepo i lagano može pritisnuti, tako da pohvale za ovu novu bateriju Villagerovu, nadam se da će lepo i služiti. Što se tiče mase mašine, bez baterije ona iznosi 1018 grama, dok sa baterijom od 4 amper sata masa je 1734 grama. Da pogledamo i broj obrtaja u praznom hodu. U jednom trenutku smo došli do 2803, a evo sada ovde vidimo 2798, znači da je specifikacija po tom pitanju apsolutno ispoštovana. Hajde da pogledamo i nivo buke koji proizvodi ova mašina. To je negde oko 87 decibela, nije ona mnogo bučna, ali budite spremni da ukoliko dugotrajno radite sa njom i čekićate, treba će vam zaštita za sluh. E sad, još jedna stvar što se tiče prihvata na mašini, znači ne možete samo ubaciti bit unutra, jednostavno morate da povučete ovu oblogu, to bi bilo dobro da je drugačije rešeno, ali bože moj, hobi alat je, ni ne očekujem. Isto tako, kada izvlačite bit, bilo bi dobro da unutra postoji jedna opruga koja će bit da izgura, da jednostavno lakše može da se izmeni i da to može da se eventualno uradi jednom rukom. Ovako, računajte, morat ćete da radite sa dve ruke. Sada vam pokazujem i ovaj adapter, znači vi možete na ovoj mašini uz upotrebu ovih adaptera koristiti znači i nasadne ključeve kakvi vam odgovaraju. Da li će to biti 3/8 ili će biti pola cola, nije ni bitno, s tim što budite svesni da uz korišćenje adaptera dolazi i rizik od pucanja ovih adaptera, što se dešava, tako da opremite se adapterima ukoliko hoćete da koristite nasadne ključeve. Naravno, za ovakve mašine postoje nasadni ključevi, odnosno, ajde da kažemo, okasti ključevi, koji su već sa prihvatom od 1/4 cola i po meni možda je to i neka zgodnija varijanta za hobi upotrebu. Evo recimo ovakvi. I evo krećemo prvo sa šrafovima 4x18 mm da vidimo da li možemo da iskontrolišemo lepo mašinu i sa malim šrafovima. Dobro, idemo još jedan. Znači, možemo i fino kontrolisati mašinu, što je vrlo bitno. Ja se ne bojim za veće šrafove, da će ona zavrnuti, nego mi je bilo bitno da ona može i ove male šrafove lepo da zavrne. To je ok. Idemo dalje sa 4x40. Evo, tek je ovde upalila malo čekić na kraju. Skroz ok. Idemo 5x50. Pet puta 90.
Sljedeća je još jedna bitna veličina, 6x80 mm. Često se koristi, da vidimo nju kako radi. Vrlo lepo. Sljedeće idemo 8x100 mm. To je to. Hajde da povadimo ovo sad. Pošto smo vidjeli da ove male šrafove radi kako treba, idemo sa 8x180 mm. Bez ikakvih problema. Sljedeći na redu 10x150. I to ide bez problema. I idemo najjači 12x180 mm. To je to, dalje nema. Evo odmah da izmerimo i temperature. Temperatura ambijenta kod mene oko 18 stepeni. Temperatura glave 42,3 stepena. Motorni deo 33,5 stepena. Temperatura baterije 23 stepena. Da vidimo bočno. 24, nešto. Znači, baterija se ne greje, motor se ne greje, prenos malo se greje, ali je to sasvim normalno. Hajde da vidimo kakva je za šrafljenje samorezaca. Lagano. Ova mašina je zbog velikog broja obrtaja, znači ona ima 2800 obrtaja u minuti, jako dobra za šrafljenje samourezujućih šrafova. Evo, podesio sam kilo ključ na 100 Nm, to je vrednost sa kojom ćemo prvo da krenemo. To je to. Da vidimo da li odvrće. Kao ništa. Pošto je mašina deklarisana na 180 Nm, evo 180 Nm na kilo ključu. Ona 180 Nm odvrće kao ništa. Evo i maksimum za ovaj kilo ključ, 210 Nm. I 210 u deliću sekunde ide. A pošto mi mašina deluje dobro, idemo na 300 Nm. E sad ovdje dolazimo do sljedećeg problema, što postoji mogućnost da adapter ne izdrži te sile. Ali probat ćemo. Ona to odvrnu kao ništa, ljudi. I idemo na 400 Nm, ne znam da li se vidi. Da vidimo sad. Odvrnula je i ovo. Dalje je neću terati. Iz prostog razloga što iskustveno znam da adapteri nema šanse da izdrže veće sile od ovoga. Tako da, što se tiče ove mašinice, to je to. I majstori moji, evo možemo napravimo zaključak vezano za ovu mašinu. Naime, mašinica je sasvim dobra. Vidjeli ste sa kojom lakoćom radi. Ok, mogu se raditi i manji šrafići, mogu se raditi i veći šrafići. Neću ja probam da odšrafljujem točkove na kolima, ne zanima me to. Ovo nisu po meni mašine za to. Testirali smo koliko može odvrne.
šta od šrafova može da zavrne. U principu sve to je zaista onako kako je očekivano od mašine ove snage. Ne mogu da kažem da joj nešto fali, zaista ne. Voleo bih da mogu ovde bitovi brzo da se stave i da se izvade jednom rukom, znači da ide ova varijanta, međutim ne može. Ok, ni ne očekujem u ovom cenovnom rangu da imaju takve stvari, jel tako? Bilo bi dobro da postoji više brzina ovde, međutim uspeo sam i male šrafove koji su 4x18 da zašrafim sa njom bez problema, da iskontrolišem to tako da može da se odradi i to sa njom. Što se tiče brushless motora, ok je odrađivao posao. Ovaj ovde deo greje se na svakoj mašini koju god da uzmete, znači greje se, na ovoj se čak i ne greje mnogo. Iskren da vam budem, ok je to odrađeno. Jedina zamerka za ovu mašinu, što se mene tiče, je ova ovde ručka. E sad, nešto se tiče ergonomije, ona jako lepo leži u ruci, dobro su i plastike uklopljene zajedno sa ovom gumom, sve to je ok izliveno, međutim, pri velikim naprezanjima, ova ručka, obratite pažnju šta ću vam pokazati sada, evo ja držim da ne može dole da se uvija, ručka se uvija. Znači, nije namenjena za prevelike sile. Po meni ona ima očigledno snage i više nego što je to po specifikaciji, ali moralo je kućište da bude malo čvršće urađeno da bi se eliminisalo to, jer osetio sam na velikim silama da mi se ugiba u ruci mašina, znači motor hoće to da odvali. Jednostavno, dobra je mašina, samo vodite računa i koristite za ono za šta je namenjena. Po meni, namenjena je za, recimo, ove šrafove što smo radili, lagodno, znači do nekih 10x150, sa tim nećete imati problem. 12x180 već je onako granično nešto što ja ne bih koristio svakodnevno, ali znači osmica 180, 10x150, za to može da se koristi i sve manje od toga. Jako je lepa i za samorezce, jako lepo to odrađuje, znači brzo probija kroz materijal jer ima dobar broj obrtaja, tako da ako nekom treba fina mašina, sasvim pristojna, u dobrom cenovnom rangu, sa 3 godine garancije, uz Villager Fuse baterije, nema greške. Ono što vam nisam rekao, što se tiče testa, tokom trajanja testa, ja nisam ni jednu crticu uspeo da skinem na ovoj mašini. Tako da, ono što sam i rekao na početku, Villagerove baterije su dobre i evo vidite da je dobro i trajanje, sad uz ovaj redizajn samo su postale još bolje. To bi vam bilo to, majstori moji. Ako niste, zapratite Zonu alata, ovde ovo subscribe, udarite like ako vam se svideo video, u znak podrške meni, zapratite na Instagramu, pridružite se Facebook grupi, a mi se vidimo u nekom sljedećem videu. Veliki pozdrav iz Zone alata. Ćao!